Oj, oprosti, dobar dan, gospođice, šta? Nisam vas valjda probudila, gospodine Lunča. A ne, ma šta bi me probudili, malo sam samo tu, šta ti, Ispričavam se, mislila sam da vam je gospođa Paula rekla. Ja sam Žanina rodica. Žana je uzela slobodno par dana, pa ja mi je... A, to, tako dakle, to da, Žanina rodica. Baš dobro, da. Mislim, ja sam Tomo, da. Mislim, to vam je sigurno već jasno. Ja sam Vlatka, drago mi. Mislim, jako je meni draga i moja obitelj, ne? Koji je vama vaša, ne? Da. Tvoja, mislim, mama, tata, stric, teta, svi mi volimo obitelji, su baš, važne institucije, Mislim, evo, na primjer, koji vi svoju sestričnu Žanu, ne? Mislim, šta bi vi bez nje isto, šta bi mi bez vas sad? Evo, ne znam stvarno.